I stigli smo do samog kraja izrade numerički upravljenog programa za ovaj naš pripremak ili za radni komad. Tako da je potrebno generisati CL file kao i postprocesor upravljačke jedinice. Prvo što potrebno je, znači samo da kliknemo na ovde na save CL file, klik, otvara nam se u Windowsu prozor koji nam ukazuje na određenu lokaciju, mi možemo lokaciju da promenimo, ovo je sad najobičniji rad u Windowsu, save as tip CL file i samo kliknemo save. Po snimljenom fajlu on se nalazi u određenom direktorijumu, evo ga ovde, to je naš fajl, ovo je od završnog rada, znači ovo je naš fajl, generisali smo program CL file, znači vezano za alat i putanje alata, ovde se ukazuje, kasnije moramo da uradimo i postprocesiranje. Znači ovo je samo vezano za ovaj CL file, cutter location. Malo smo ga pregledali, u redu, zatvorit ćemo se, vraćamo se ponovo u SolidCam. Nakon generisanog CL fajla treba uraditi postprocesiranje. Isto imamo ovde vidni taster, kliknemo na taster, isto nam se otvara u Windowsu prozor, odaberemo ili predefinišemo određeni direktorijum, taj direktorijum će nositi svoje ime i on će biti snimljen kao save as type text file. Kliknemo save, otvara nam se ovde post proces, isto imamo jedan ovako vizuelni prikaz ovoga menija, gde možemo da stopiramo, krenemo i tako dalje, mi potrebno je da kliknemo ovde apply i ovde je numerical control code, odnosno naš G kod koji ćemo sačiniti. Kliknemo na play i on počinje ovde da pravi G kod. Kada se bude napravio G kod, potrebno je da čekiramo na ovu zelenu kvačicu i mi smo posao kompletno završili i možemo da baratamo sa tim fajlovima, sa tim medijima, tako što ćemo ga na određeni način prebaciti na mašinu. Postoji nekoliko načina za to. Bitno je napomenuti da je ovaj G kod sačinjen za ovu našu upravljačku jedinicu koju smo izabrali u nekom od prvih koraka i on se odnosi za HAS VF3 numerički upravljenu CNC glodalicu. Možemo ovo da spustimo dole dok se ovaj kod sačinjava, da se vratimo u direktorijum gde se nalazi. Evo ga, to su ovi fajlovi koji će ovde da budu, imamo CLT set sub, da vidimo da li možemo ovako naživo da otvorimo, dobro još ne možemo da otvorimo ovde zato što nije još urađeno do kraja, ajde da vidimo ovde da li ćemo uspeti nešto, još je prazno, dobro. Moramo ipak da se strpimo, evo ovde možemo da vidimo da su veličine u milimetrima, možemo, to je onaj zapravo cutter CL file, dobro, moramo ipak da sačekamo da program ode do kraja, on ide dosta ovde velikom brzinom, ajde da sačekamo i to da vidimo. U G kodu ćemo razlikovati tri velike celine, uvodnu celinu, centralnu celinu, završnu celinu. Takođe ćemo videti i plan alata, znači po operacijama alati koji će se koristiti za određene zahvate i kroz određene zahvate, prolaze i procese obrade. Možemo ovde da kliknemo detalji, da vidimo detalje, evo ga, HAS VF3, koja je upravljačka jedinica, odnosno proizvođač u pitanju.
options. Evo ga, izgleda kao da je nešto već odradilo među vremenu. Je još, evo ga, povuklo se. Dobro. Evo ga, plan alata koji će se koristiti za ove zahvate face mill, end mill, center drill, drill, ball nose, counter streak, ono što smo pričali, ovde se lepo se nalazi taj spisak alata sa određenim karakteristikama, vremenom izrade i tako dalje i tako dalje. Možemo ovo isto da sagledamo, znači potpuno detaljno. I evo ga G-kod, možemo da vidimo programske rečenice, prva programska rečenica, druga, treća i tako dalje, onako na način kako je to uobičajeno. Oznake kretanja alata po X, Y, Z osi, uključivanje, SHP, gašenje, brzi pomaci, početak obrade i tako dalje i tako dalje. Znači uvodna celina, centralna celina i ovde kad scrollujemo skroz do kraja dolazimo u završnu celinu gde je oznaka kraja programa i gašenje svih funkcija i vraćanje alata u definisan, nosača alata u definisan položaj. I eto, to je bio poslednji korak koji je bio potreban da bi se uradio ovaj program. On će biti ovde kada ga kliknemo, rekli smo da čekiramo da sačuvamo i možemo dalje da ga distribuiramo na našu mašinu alatku.